Tako je. Srbija je poznata kao jedna od zemalja u kojima deca ostaju da žive sa roditeljima i onda kad odavno više nisu deca. Pa jeste jedna od zemalja. Poznati su Italijani po tom pitanju. Znaš da kod njih se živi tamo negdje? Stvarno? 35. godine kod mama i tate. Stvarno, znači ja sam Italijan. Mislim, mi smo Italijani, ne ja, nego nismo. Pa nekako mi volimo to. E sad, u stvari, naše pitanje je šta je tu posredi? Da li je tu posredi razmaženost kod dece? Ima toga. Ta preterana zaštita koju roditelji pružaju? Neka tebe ovdje. Neka, sine, ti, to je čer. Da ja znam da sve kontrolišem. Ili je ono nešto treće, a to je da bi deca volela da se odsele u nekom trenutku, međutim da prosto nemaju novca čak ni da iznajme, a kamoli da kupe. Jeste, mora se radi, a to je izgleda lepše i lakše kad to rade tati i mama. Nego mi smo pitali vas šta vi mislite, a vi mislite ovo. Da li još uvijek živite s roditeljima? Naravno. Zašto naravno? Zato što nema uslova za samostalnost. I kako vam je s roditeljima? Pa kako može biti dve generacije? Tri. Tri generacije. Tri generacije. Pa ne može, uvijek je neki nesporazum postoji. Naravno, kao i svuda. Ne živim sa roditeljima. Dobro, je vam bolje tako? Jeste. Jeste. Imate svoj stan? Iznajmljujem. Ali i dalje bolje. I dalje bolje. Da. Da, živim sa svojim roditeljima. Svega? Pa zato što je jednostavno finansijska situacija i sve jednostavno nije odgovaralo i ostali smo živimo sa njima. Kako vam je s njima? Pa s obzirom da sad imamo dete, super, pošto imamo pomoć, tako da jako puno znači. Kaži ćao, čikamo. Ćao. Ćao.